Lektalir, pardon, Litalir, tako je, koji koriste oboleli od kancera, gotovo je nemoguće poslednjih nedelju dana naći u apotekama u Srbiji. Već mesecima je, prema rečima pacijenata koji ga koriste, u deficitu. Kako ovo utiče na pacijente i da li je nestašica lekova hronična bolest srpskog zdravstva, to pitamo doktorku Jelenu Dobrić, onkološkinju i potpredsednicu Sindikata lekara i farmaceuta Srbije. Dobro jutro. Doktorka, hvala vam što ste ovde. Evo, Marko je malo pre spomenuo Litalir, ali hajde da se osvrnemo šta je to sve od lekova što nedostaje ovakvom tipu pacijenata. Je li to jedini lek koji nedostaje? Da. Pa prvo, dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Ja sam ovde ispred Sindikata lekara i farmaceuta Srbije. To je strukovni sindikat koji se bavi zaštitom interesa nosilaca posla u zdravstvu, znači lekara, farmaceuta i svih ostalih zdravstvenih radnika i saradnika sa najmanje 7. stepenom stručne spreme. Ali činjenica je da se bavimo onkologijom. Što se tiče ovog leka Litalira, to je lek koji se koristi za hematološka oboljenja, pre svega za mijeloproliferativne bolesti, tako da bi vam tu bio sagovornik bolji neko ko se bavi hematologijom. Ja se bavim u principu malignitetima solidnih tkiva. Pa suštinski ja ću sada pokušati da on je ovako jedan način koji je, mislim, prijemčiv našim gledalcima, obzirom da naši gledalci nisu prevashodno medicinski profesionalci, objasnim u čemu se suštinski radi. Kako bih vam rekla, maligne bolesti se leče po određenim protokolima. Postoje protokoli Evropskog i Američkog udruženja onkologa i hematologa i na osnovu toga se leče maligne bolesti. Mi smo uvek, naravno, u našoj zemlji maligne bolesti lečili po protokolima, ali nekada nismo mogli davati baš najsavremeniju terapiju ili neku terapiju koja ne mora biti toliko savremena, ali se recimo ne daje u nekom stadijumu bolesti. Tako da u poslednjih godinu i po do dve dana učinjeni su zaista veliki pomaci u tom smislu u onkologiji i hematologiji, da mi sada bukvalno možemo davati sve terapije, znači ne samo citostatsku terapiju, nego i biološku terapiju. To je terapija koja ciljano deluje na neki protein na ćeliji, ili imunološku terapiju koja moduliše imuni odgovor, tako da u suštini se sprečava da maligna ćelija izbegne dejstvo našeg imunološkog sistema. To je najsavremenija moguća terapija. Ali nisu svi pacijenti za biološku terapiju. Naravno da nisu. Ovi koji su za lekove, te lekove ne mogu da nađu. U principu nisu svi pacijenti, znači postoje vodiči i protokoli i to se sve određuje na osnovu histopatološkog, znači statusa samog tumora. To je sad jedna vrlo ozbiljna nauka i naravno, ali u našoj zemlji bukvalno svi pacijenti sada mogu dobiti one lekove koji su indikovani za njihovu bolest i otišli smo toliko daleko da čak omogućavamo ljudima da ako postoji bilo kakva studija ili istraživanje, čak do nivou nekog case reporta koji je pokazao da neki lek može biti učinkovit za neku bolest, da ga mi sada možemo uz odobrenje etičkog odbora propisati. Ja moram da kažem da su neki lekovi u našoj oblasti zaista izuzetno skupi. Radi se o tome da vi možete potrošiti 2, 3, 5, 10 hiljada evra samo za jedan ciklus, a pacijenti se leče s 6 ciklusa, 12 ciklusa, 18. To su velike. Suštinski, mislim da je u ovom trenutku nestašica prouzrokovana u principu time što vi kada sklapate ugovore sa dobavljačima, sklapate na osnovu onoga koliko ste trošili u prethodnom periodu, pa sa nekim povećanjem. Sada je kraj godine, verovatno to povećanje nije bilo najbolje procenjeno, obzirom da je sada, pošto su indikacije proširene za upotrebu lekova, u stvari lekovi su se sve više i više upotrebljavali i prosto je sada verovatno došlo do toga da se potrošilo nešto ranije. E sad, vi morate da napravite novi ugovor sa dobavljačem i da sačekate da dobavljač dobije lek. Koliko se često to dešava? To se dešava relativno retko. Gledajte, ja se relativno dugo bavim onkologijom, imali smo mnogo dramatičnije situacije, kada su zaista lekovi nestajali po, ne znam, 10 dana, 15 dana. Sada su ovi problemi na nivou jednog, dva, tri dana, da prosto nekog leka nema. Tako da, eto, ja se sad naravno nadam da će Republički fond zdravstvenog osiguranja prosto na osnovu ove potrošnje koja je pokazana u toku ove godine, sledeće godine napraviti jednu predikciju sa još nekim povećanjem, tako da se sledeće godine ne dese. Ali prosto moram na neki način da, eto, kažem nešto i dobro za Fond Republičkog zdravstvenog osiguranja, zato što sada stvarno ljudi koji su oboleli od malignih bolesti u našoj zemlji mogu da se leče apsolutno po svim svetskim preporukama na nivou, znači, najrazvijenijih zemalja u svetu i to je nama kao medicinskim profesionalcima drago. I naravno nama kao i Sindikata lekara i farmaceuta Srbije, jer mi smo prosto organizacija koja vrlo vodi računa, znači, o toj jednoj humanosti i altruizmu i smatramo da je to prosto da je naša obaveza da se bavimo i zdravstveno-prosvetnim radom, zato
koji smo i prisutni u javnom prostoru i tako dalje. Šta kada se desi nestašica jednog leka poput ovog ili poput bilo kog koji je vrlo važan upravo za određenu bolest, za određene onkološke pacijente, na koji način oni mogu da premoste, ukoliko je njima potreban upravo taj lek i ukoliko moraju svakog dana da ga koriste, a 2-3 dana, ipak nije, čak i jedan dan ukoliko se izuzme bilo kakva terapija, opet i to može da znači zna. Jeste, vi ste naravno u pravu. Mislim, ljudi koji su oboleli od bilo koje bolesti, a naročito kada govorimo o malignim bolestima, su vrlo pod velikim stresom, jer to su naravno bolesti koje su u našem društvu čak i stigmatizovane, ali one jesu po svojoj prirodi ozbiljne i naravno da to kod ljudi izaziva stres kod njihove porodice, ljudi se naravno osjećaju loše. Međutim, za sada je situacija takva da zaista nemamo probleme koje bi ugrožavali naše pacijente, jer znate kako vi kada primate terapiju, ove terapije su takve da vrlo često, mislim, moramo praviti neke pauze u davanju lekova zbog toga što su ovo terapije koje dovode do pada leukocita, neutrofila, do anemije, do trombocitopenije, tako da ti neki pomeranja za 7 dana, 10 dana je nešto što je učestalo i ljudima zaista ne pravi problem, ali naravno da se niko ne osjeća srećno kada se to desi i da mi svi naravno nastojimo da se to što pre prevaziđe. Ali evo, ovo piše nedelju dana nema litalira. Da, pa kažem vam prosto ono kao sad za litalir bi vam možda zaista bio hematolog bolji sagovornik jer je to lek koji se bavi znači problemima krvi, a ja se bavim solidnim tkivima, ali znate kako, mislim, ja stvarno očekujem da će to biti rešeno vrlo brzo jer se zaista rešava relativno brzo i kažem, već sam vam objasnila koji je principijalno razlog zbog čega se to rešava. Jel postoje u ovakvim situacijama recimo neke alternative za terapije i koliko su one realne i koliko su one moguće da se nabave i takođe ako kažu ne bi bilo loše da se najavi jedna takva nestašica, koliko je moguće da se predvidi nestašica lekova? Kažem vam, mislim, predikcije se prave na osnovu potrošnje koja je bila u prethodnom periodu. Zaista sad u ovom trenutku ne možemo biti toliko strogi prema onima koji su pravili predikciju, jer sada imamo tako širok spektar mogućnosti za korišćenje i citostatika i biološke i imunološke terapije da je bilo gotovo očekivano da se nešto ovako dogodi. Ja se stvarno nadam da će naredne godine prosto ta predikcija biti nešto bolje i da se takve stvari neće dešavati. Što su onda ti ključni koraci da bi se u budućnosti sprečile ovakve nestašice za koje kažete da jesu retke, ali evo, ipak se dešava. Pa prosto da se napravi jedna ozbiljna statistička analiza i da se na osnovu toga predvidi kolika će potrošnja biti i da se naravno opet ta potrošnja nešto poveća, mislim prosto ta predikcija potrošnje nešto poveća za sledeću godinu, jer zaista sada sa ovim proširenjem indikacija, mislim, bit će više pacijenata, a nažalost mi smo jedno staro društvo, pa onda imamo sad i bolju dijagnostiku i na kraju imamo i neke aspekte koje se možda tiču i ovih ratova za jugoslovensko nasleđe koji su na nas loše delovali itd. Ja mogu samo da kažem jednu stvar. Znači, u onkologiji postoji i neka hormonska terapija, ali postoji i nešto. Zamislite sad kad bi vas neko pitao da li biste vi želeli da dobijete lek koji će sprečiti da dobijete rak. Vi biste verovatno rekli, mi to naravno želimo. U našoj zemlji postoji mogućnost da se dobije vakcina protiv HPV virusa. Ona se daje deci od 9 do 19 godina u 3 doze. Svaka doza košta 300 evra. Fond zdravstvenog osiguranja je omogućio da to naša deca primaju potpuno besplatno, što u nekim drugim zemljama nije slučaj. Ovim se može praktično eradicirati karcinom grlića materice, čija incidencija, znači svake godine oboli između 1500 i 2000 žena u našoj zemlji, umre preko 500 žena. Također i karcinom anusa, penisa, vulve, vagine i tako dalje. On je samo za mlade, je li tako? On je samo za mlade, jeste. Od 9 do 19 godina, mislim, može se davati ženama i do 26. godine, mislim, muškarcima do 26. ženama do 21. godine. Najbolje ga dati pre prvog seksualnog kontakta. Mislim, u našoj zemlji je zaista minoran procenat vakcinisanih, a ovo može sprečiti jednu tako ozbiljnu bolest. To je meni zaista ovako jedna nepoznanica. Ja sam prosto neko ko se bavi kliničkom praksom i praktično sam i obećala jednoj svojoj pacijentkinji da ću, kad god imam priliku da govorim u javnom prostoru, a to je na kraju krajeva i agenda Sindikata lekara i farmaceuta Srbije, govoriti o tome zbog toga što je to jako važno. To je bukvalno lek, odnosno vakcina koja može sprečiti da obolite od najtežih bolesti, a u našoj zemlji ona nije adekvatno se ne primenjuje. Iz vašeg ugla samo, je li imate neku statistiku koliko mladih? U našoj zemlji je registrovana 2022. godine. Mislim da je 2023. godine primilo negde oko 15.000 ili 18.000 devojčica i svega nekih 5.000 dečaka. To je zaista jako mali procenat. A u skandinavskim zemljama gde je praktično eradiciran karcinom grlića materice, obuhvat vakcinacije je preko 90%. I vi tako možete sprečiti da ta bolest uopšte postoji. Tako da je meni to bilo važno da kažem.
hvala vam što ste mi omogućili. Nema na čemu, hvala vama što ste bili naša gošća. Bilo mi je zadovoljstvo. Bila je to doktorka Jelena Dobrić, ona je govorila za Probudi se.